Vidite koliko je stepeni. Ne može više da izmeni. Da. Juče je bilo u jednom trenutku 45 stepeni, a danas će biti zvanično najtopliji dan u godini. Radit ćemo neke eksperimente, pokazat ćemo vam kako se preživljava najtopliji dan. Za sada živimo pod klimom samo. Da sve to ne znam da li ste znali, ali traju upload ratovi, takmi ćemo se protiv moje sestre ko duže može da izdrži daily upload. JC je pobedila. Nemam želju da se forsiram nepotrebno da izbacujem klipove. Meni je bitnije da utovaram drva. Dokazao sam sebi već da mogu to da uradim. Sada je vreme za novije generacije. Dok sam ja utovarao drva, JC to veče jedva spavala sam da bi izbacila klip. Ja više ne želim ni spavane noći. A već sledeći dan sam stao pored autoputa da bi JC pomogao kod thumbnaila. Bravo JC. Sad još samo 11 klipova. Ovo nije ni smiješno, ja sam izašao na sunce, mene peče telo. Sad sam u senci. Danas je neko specijalno obaveštenje, od 9 do 9 treba da se izbegava sunce. Sada je tako oko 10 ujutru, možda 11. I naš auto se krčka, krčka! Aj, joj, koliko je vruće, gocu. Ja moram u senci da tražim ključe. Aj, brzo, pa ja sam na suncu. Pa ne znam gde su mi ključevi. Oooo! Aj joj! Odvratno je god. Aj joj, vruć volan. Aj joj, brate. Aj ja, brate. Koliko ima 40 stepeni ujutro? Znači sad je 40 stepeni u 10 ujutro. Brate, šta će biti za 3-4 sata? Joj, znam na drajima, ali imam osjećaj kao sam već dobio sunčanicu. Znači, ovo je, brate. Ko smo u Dubaju, brate? 45, juu brad. Skroz sam mokar, znači toliko je vruće. Jedan trenutku je bilo 45, posle kad sam vozio bilo je 47. Napolje je toliko vruće da je Saki mene zamolio da moram nešto u studiju, jer lik ne žele da izađe iz kuće, znači toliko je vruće. I zbog toga mi ćemo da uradimo happy dance. Brother, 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 how you doing? Napolje je toliko vruće da bukvalno izbegavam snimanje ovog klipa, ono, dah, odvratno je. Ispred je sam stavio tavu i brad, ono vruće. Aj, ručka je vrela. Toliko sam bio ono hyped da snijam ovaj video juče, ali danas kao ono najtopliji dan, znači mrzim je da izađem napolje. Ja izađem napolje na sunce, ja u kolom imam osjećaj kao da ono kreativno se iscrpi iz mene. Znači ono, postajem nervozni, umorni, evo, bukvalno ne mogu da snijem, znači užas. Evo ako se stavite malo pljuvač, vidite koliko brzo će da ispari. Vi vidite da koliko to brzo ispari. Znači u sekundi isparava, brate. Nema nigde ništa zeleno, bok, sve se isušilo. Pošto nemam one folije, ono za staklo da odbija svetlost. Pogledajte ovo, istopilo se, odvaja se u auto. Znači, ne možda veraš, lepak se odvaja, ono. Ovo je staro auto, ali opet, brate. Ju, znači, peče, peče, bukvalno. Ju, ja si vruć, brate. Beš sa sunca, budala jedna. Ili želiš ti idem u Beograd pod klimu, a? Ili želiš ti idem u Beograd pod klimu, a? Si neki klimatizovan kjer, a? Jesi neki kjer za klimu? Ajuj, šta radiš, mrak, čovječ? Saki se nije pomerio od klime ceo dan. Temperatura što si napali. Znači, vidimo se oko 11. Sijam se ko masno prase. Izlan ko masno prase. Nima nikoga napolje. To je na selu jako redkost. Toliko je vruće da niko ne želi izađi iz kuće. Ako neprijatno mi je što sam napolje. Užasno. Nije toliko vruće, ako smo zamislili. Dobro, ostiš ga napoju da se ispeče. Ja sam izličan komac. Absolut. Ne! On će pojesti ovo! Okej. Pa ne peče se. Niko da nije jeo jaje. Kako se... Dobro? Nije ni malo pobelilo. Znam da. Ja još uvijek imam neke plane kako možemo da ispečemo. Čuči, ja nemam gledat toliko koje svijetlo. U nemgu nija. U pustinjama ovako funkcioniš one solarne elektrane, šta li su? Uzmu brdo ogledala i saberu jednu tačku. I onda to pretvaraju u struju. Sićo, znaš ti koliko ti moraš stajati ovdje da ispečeš? Okej, ovo nije najbolja ideja. Temperatura 50 stepeni. 47. 50. Jaje 40, razumiš? Jaje 30, 40. Nije se baš zagrelo skroz. Što, ne mogu da neće spriži. Ovo je bukvalno bol. I za snimanje i sve, a? Da. Ništa se ne rešava. Ništa, zašto je možda previše. Previše rasporedi se da topline, razumeš? Trebalo bi da funkcioniš ovo. Gle, jaje što svijetli. Gle. Zoing. Ajme. Have an egg. Brr. Ja sam izaći od ovoga početi da se peku jaja svega.
Vruće jaje. Disgusting. Lizi, speci se. Ja se ja pečem, jesi to bar vidi da se ja pečem kako je. Vidi se, brate. Či prevruće, bre. Ja sam Dario. Ja sam Jelena, drago mi je. Oh my god, zdravo! Si ti lud. Pečite jaje. Toliko je luda ideja da će možda i uspeti. Lažeš. Bravo, si ću iskreno. Jako je mračno, čak ne vidim ništa. Kako je mračno? Svetli dan, jelena. A nisam mislila da je bukvalno mrak, gle ovo, brate, još gledaš napolju. Nema mi dira trošti, šta je već ovo, brate? Izvini, šef. Kafana. Ne, joj. Meni mozak ne funkcioniš na vrućini. Meni je jako teško, ja ti iskreno i ne slušam. Znam, ja. Znači, pričaš pravdu, uopšte te ne slušam. Kako ti još, ti ste li idem u Dubaji, brate? Kako, brate, ćeš tamo? 60 stepeni, brate. 60 stepeni? Već. Ja izgleda kao da je postao ona super sonika lava, brate, na telefonu. Se peče. Se peče? Jo, meni jako teško, ja ništa ne vidim. Nemam, ajde, oštit ćemo oči, ajde, sklonimo malo. Uuu, uspevamo. Ajoj, gledaj, ispeklo si jaje malo. Mislim, ne možete ništa raditi slično. Ono, sa lupom lako možete zapaliti svoju kuću ili neko tako glupo da napravite. What the fuck? Došla je i odmah odletala. Evo ga, viš? Šta? Da. Aj sad izmeri temperaturu, koliko je tu? 150, 200. 200 stepeni. 200 stepeni. Znači, to je to, možete lagano zapaliti kuću, tako nemojte sprat svojim. Šta? Ovo meni jako loše. Koja naprava za pečenje jaja? Znači, jako mi je loše, brate, ja ne mogu više da izdržim jeca. Luka, nemoj palit papir, brate. To ono što upozoravam ljudi da ne radi, ti to bukvalno radiš. I sad će ti izgori kuća. Luka, brate. Znate šta se deša kad deca koji nema iskustva s vatrom zapale vatru. Znaš ti koliko je kuća izgorela zbog ovakvog ponašanja, Luka? Uju, brate. Jeste, ja kad gledam u nešto belo, meni bude roza u sredini. Aj samo probaj dugo da žmuriš. Ako imam jednu tačku u sredini. Aaaa. I znako zeleno. I muka ti je, jel tako? Pa nije, gladan sam. Ali to ne veš. Ja rekao, ajde izmerim temperaturu. Ponao sam termometar. Vidite koliko je stepeni. Ne može više da izmeri. Da. Pa čak petnik preko 50. Čućem da ovo je ko zna koliko ovo je stepeni, kada je preko 50. 75. Opekla sam nogu. Je, 75 stepeni. 75? 75. Skontali smo da je najtoplije u stvari u autu. Tako ćemo sad čekati malo se zagreje. To će biti poslednji pokušaj pečenja. Ne. Koliko ima stepeni? 80 stepeni. Evo ja. Nemoj, jel'la? Nemoj, ispećeš se, imat ćeš opekotine. Pogledaj šta se desilo s glocinom rukom. Sešću za klip. Sešću ja, ne. Ne, daj meni, sešću ja. Sešću ja. Nemojte, deco moja, nemoj. Oooo! Ali mi se znoje. Meni vruće dok stojim samo. Jelena, nema kvotite pršu. Ne, stani, znaš što je to osvežavajuće? Inače, nikad nisam bila srećnija u životu. Opa! Aj, joj, brate. Sve ćemo, mi u auto nemamo kožno sedište. Mi ne mogli sedeti u auto. Bukvalno, da. Nemamo sedeti. Šta si rekao? Pit rado me skin, kožni rak. Kožni? Pa kako se kaže? Rak kože, brate. Speed run, rak kože. Speed run srpski. Speed run, učim srpski jedan dan, ovo su rezultati. Da. Šta ste me zaključali? Luka, nemoj molim te, držim vrelu tavu, nemoj mi sad držati majmunije. Brzo, sad ako se ne ispeku jaja, gotovo, boli me dupe, propao mi klip. Marinacija i to. Luka, stao si na sunce, da se peče na suncu. Aj, joj, kako je hladno unutra. Ovo buis. Bro. Ja kad sam ušla, ono, onako sam osjetila kako izlazi iz mene toplota. Ne mogu, brate, ne mogu više ovo. Znači, ako se ne ispeče, žao mi je. U, našao ko si hot, brate. Izaš kao handsome Squidward. Ispekla si jaje. Ti je rekla. Ispeklo se jaje, Lana. Disgusting. Odvratno, izgleda se ispeklo. Aj, gricni. Ne mogu zašto je bilo u ome, bro. Aaaa, fuj. Inače bi, evo. Aj, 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 I'm a little butterfly. Aj, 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 I'm a little butterfly. I'm your little butterfly. I've been searching for a man all across Japan.
just too fine to find my samurai. Someone who is strong, but still a little shy. Yes, I need my samurai. I'm your little butterfly. Green, black and blue make the colors in the sky.